Pre 10 dana predsjednica vlade Ana Brnabić najavila je da se razmatra uvođenje COVID propusnica na onim mestima u kojima nije neophodan duži boravak, poput kafića, restorana, noćnih klubova. Od te najave krizni štab niti je zasedao, niti je doneo bilo kakvu odluku. Jedino što smo dobili jeste polemika da li je uvođenje sertifikata po zakonu ili nije i da li bi uticalo na stabilizaciju epidemiološke situacije. O tome, o temi jutra razgovaram sa profesorom epidemiologom Zoranom Radovanovićem i advokatom Vladimirom Gajićem. Dobro jutro i dobrodošli na televiziju N1. I došli smo stvarno do jednog trenutka kada se preklapaju pravo i zdravstvo. I profesore, vi imate jasan stav. Obavezna vakcinacija je moguća. Jeste. Na način koji? Samo da to ponovimo. Vi ste u više navrata objašnjavali, ali kako je moguće? Pa vidite, to je toliko jasno. Naš Ustavni sud je recimo 2017. konstatovao da je to po Ustavu, da se ne krše ljudska prava, zato što grupa antivakcinaša se obratila Ustavnom sudu. Mi imamo u našim zakonima, u zakonu o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, sve to jasno u nekom članu 33, pa 51 i 2. A posebno bih naglasio, od 19. marta prošle godine je vanredna situacija. Epidemija od većeg epidemiološkog značaja, koja daje ministru zdravlja ogromna ovlašćenja. On može da naredi obaveznu imunizaciju svih. E sad, ovo nije bolest koja to zahteva, ali po istom tom zakonu mi smo imali obaveznu vakcinaciju protiv variole 72. godine. Dakle, to je u nadležnosti samo ministra. Ne treba pita ni vladu, ni skupštinu. To je zakonski jasno. Dakle, što se vakcinacije tiče, ništa nije sporno. Ja se jedino lično zalažem da vakcinacija bude obavezna za zdravstvene radnike u prvom trenutku, a posle za druge. Odnosno, to je trebalo da bude mnogo ranije, kao što je u celom civilizovanom svetu. U Americi je 96 i više posto zdravstvenih radnika vakcinisan. U Italiji je od pre nekoliko dana obavezna za sve radnike, i u privatnom i u javnom sektoru. A vi kažete drugačije. Pa ne, ono što se meni čini da je ovde problem, to je između vakcinacije i ovog uvođenja ovih COVID propusnica koje je najavila premijerka, kao što ste vi tačno rekli. A vidim da je juče to ponovio i sekretar Ministarstva zdravlja, ovaj dr. Đerlek, da je to već, da kažem, u pripremi, da samo što nije doneta ta odluka, kao što profesor kaže, od strane ministra zdravlja. Međutim, tu sad po meni postoji kolizija. Između činjenice da ova vakcinacija, kad je u pitanju COVID-19, nije obavezna, nego je preporučena. I s druge strane, uvođenja COVID propusnica koje bi trebale da ograniče, da kažem, kvalitet života onima koji nisu vakcinisani u situaciji kada vakcinacija nije obavezna. Kao što je profesor tačno rekao, ali ja mislim nedovoljno precizno, tačno je da postoji mogućnost po tom članu 32 i 33 zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti da se uvede i vanredna obavezna imunizacija. Jer redovne su one koje su osporavane Ustavnom sudu 2017. koje naravno nisu prošle. To su ove vakcine koje primamo, da kažem, ceo život. Ali ovo je sada specifična situacija. Da bi ministar mogao da donese tu odluku i da bi onda pravno bilo nesporno da mogu da uvode i ove COVID propusnice, neophodno je prema članu 33 stav 3 da imaju preporuku Svetske zdravstvene organizacije. Znači, naš zakon je uveo jednu, u tom stavu 3 postoji odredba koja ne daje pravo ministru da tek tako donese tu odluku. Znači, mora da ima preporuku Svetske zdravstvene organizacije, što sada nema, i još mora da ima saglasnost komisije za imunizaciju, mislim da se tako zove po zakonu. Znači, ima dva sistema zaštite u zakonu od samovolje ministra. Dakle, ne može samo ministra. I sada, samo da završim, ako hoće da uvedu ove COVID propusnice, oni imaju problem, pravni problem, zato što ova vakcina nije obavezna, nego je preporučena. I sad, pošto je preporučena, vi znači dajete pravo građanima da odluče da će da se vakcinišu ili neće.
ili pojedinim kategorijama stanovništva, sve jedno. A s druge strane im kažete, ako se ne vakcinišete, a uvedu sad ovu COVID propusnicu, nećete imati isti kvalitet života kao i ovi vakcinisani. Znači, pa sad zavisi kakva će da bude mera, sljedeće stvari i u sljedeće objekte više nećete moći da uđete. Ali ja sad vas ne razumijem. Ako se uvede, da zamislimo, obavezna vakcinacija, onda COVID sertifikati nisu potrebni. Svi su vakcinisani. Pa ne, to je sada isto posebna stvar. Kažem vam, pravno, kolizija postoji između činjenice da vakcinacija nije obavezna. I ove namere da se uvede COVID propusnica za korištenje određenih stvari, u život ne možete uđeti u pozorište, na stadion, u muzej, bilo šta već bude podrazumevala ta mera. Kako ćete to da izvedete s obzirom da ste dali slobodu u odlučivanju oko obavezne vanredne imunizacije, a nju možete da uvedete jedno da to pravno bude nesporno, ali morate da pribavite preporuku Svetske zdravstvene organizacije. To je pravno nesporno. Evo, pričali smo ja i profesor malopre, o tome je pisao i profesor Tomić iz Pravnog fakulteta, koji je verovatno najbolji stručnjak za državnu upravu i upravno pravo. Mislim, slaže se sa ovim što vam ja govorim. Potrebna je preporuka Svetske zdravstvene organizacije? Pošto ste vi rekli, dovoljno je samo da ministar traži. Vidite ovako, to piše u zakonu. To, ako bi mi hteli neku čudnu vakcinaciju da sprovodimo protiv neobične bolesti. Međutim, ovde stav Svetske zdravstvene organizacije je jasan. Oni su za borbu protiv ove pandemije i u okviru toga za vakcinaciju. Ali da je postojala ovde želja, to je stvar 24 sata. Mi pitamo Ženevu i dobijemo potvrdan odgovor. Isključeno je da bi iz sedišta Svetske zdravstvene organizacije rekli ne, nemojte. Dakle, to je jedna stvar. Druga, ovde se ne primenjuje član 33, već pošto rekoh, toku je vanredna situacija, to su članovi 51 i 52, gde, znači, direktno ministar, tu nema nikakvih uslovljavanja. To je, znači, vanredna situacija, ono tamo 33 član odnosi se na normalne prilike. Ali sad više nismo u vanrednoj situaciji. Vidite, tačno je da je profesor Tomić tako napisao u Politici, ali isto je tačno da nekoliko vrhunskih pravnika, bivši predsjednica Vrhovnog suda, profesorka, nekoliko profesora i profesorki Pravnog fakulteta, isto tako tvrde da on tu nije u pravu. Međutim, nezavisno od toga da mi sad to ne raspravljamo, postavljen je početkom leta taj problem da li je po Ustavu. I onda se sad izmotavamo. Pa znate kako, to ne bi ni, ja mislim da je to ispod nivoa, ne bi se tako prenemagala ni francuska sobarica koja drži do sebe. Znači, ako imate taj problem, onda pitate Ustavni sud i rešite. A ne ovo mesecima, evo mi ne znamo da li je po zakonu, pa ne možemo ništa. Pa vidite šta se dešava. Od krizni štab kao da je u ilegali. I sad se žali na narod koji je kriv za epidemiju. A krizni štab sad samo da se odmetne u šumu i da proglasi ustanak protiv naroda. To je toliko apsurdna situacija. Predsjednica kriznog štaba, istovremeno i predsjednica vlade Srbije, je po ovlašćenjima najmoćnija osoba u zemlji. I sad ona ne zna i ne može, i eto, zbog te neizvesnosti šta možemo da radimo, a masovno se umire. Ali da li je u pravu gospodin Gajić kad kaže da bi dovelo do diskriminacije u slučaju kada vakcinacija nije obavezna, COVID propusnice postavljaju pitanje diskriminacije? Da, on je rekao da svako ima slobodu, ali svaka sloboda povlači za sobom određene konsekvence. Ne, to nije sporno, profesore. Samo je ovo, vi ste sad malo pre rekli, da bi oni za 24 sata to pribavili. Znači, naš zakon je, nije to stvar člana 51 i 52, zato što mi sad nismo u vanrednoj situaciji. Jesmo, apsolutno. Ne, vanredna situacija više ne postoji, ni po jednom zakonu nije proglašena. Znači, bilo je vanredno stanje koje je ukinuto. Ali sada, ako je to tako, da mogu za 24 sata da pribave, zato što su to stavili u zakon. Inače, ne bi stajalo u zakonu, tamo se u zakonu kaže, ili druge zarazne bolesti, u momentu kada je pisan zakon, nije COVID ni postojao. Sad se primenjuju te odredbe na ovu situaciju. Znači, ako bi pribavili za 24 sata saglasnost,
vrlo jednostavno pribave saglasnost i onda nemaju nikakav problem. Mogu da uvedu i obaveznu vakcinaciju i naravno onda mogu aktom ministra, koji je jedan, da kažem, pojedinačni akt, niži pravni akt, podzakonski akt, da uvedu takve mere. A ovdje vi sad imate situaciju ovu. Sad najlakše ovo objašnjenje, dobro, nećeš moći da uđeš u pozorište ili na stadion ili u muzej. Ali šta ćete raditi ako ti firma kaže, ko nije vakcinisan, nismo više na online, radimo normalno, ne možeš da uđe u firmu. Znači, izgubit ćete posao. Pa vakcinisat će se. Ne, pa izgubit ćete i posao. Pa znam, ali onda dovodite građane, pošto to pravno niste rešili, u jedan sistem ucene. Znači, neko, recimo, vi ste odlučili da nećete se, ja sam se vakcinisao. Ali vam pričam ovo kako pravno stoji stvar. Mi smo svi vakcinisani ovdje, da se razumijemo. Znači, ovdje je situacija takva da vi dovodite građane u poziciju, da li ste im mogućnost da biraju. Ali će sutra izgube posao. Ali zašto se ne vakcinišu? Pa neka... Pa zato što je data sloboda da ne moraju da se vakcinišu. Ja ne znam zašto. Ali ja opet ne razumijem. Ako se uvede obavezna vakcinacija, onda je ukinuta ta sloboda i onda ne treba sertifikat. Mi sad govorimo hipotetički. Sada nije i zato je nezakonito ovo što namerava vlada i što govori državni sekretar da će oni da uvedu COVID propusnice. To je nezakonito. Naspram ovog zakona koji sam vam rekao, to je prosto ko pasuje. Verujte mi. A nek nabave saglasnost, preporuku SZO za obaveznu vanrednu imunizaciju i onda bi nema više nikakvih problema. Zašto je sad COVID sertifikat uslovljen obaveznom vakcinacijom? Zašto bi ovo bilo nezakonito? Ja jako cenim gospodina Gajića kao pravnika i advokata, međutim, ovo je sad bazično neslaganje. Jedna stvar je vanredno stanje. Ono je uvedeno i sporno je kako i zašto. To se radi. Vanredno stanje se proglašava kada je opstanak države u opasnosti. I to je urađeno kada je ubijen Đinđić, urađeno je pre toga kad je počeo napad NATO-a. 9. marta 1991. Milošević je razmišljao, izveo je tenkove, ali nije uveo vanredno stanje. A vanredna situacija, kažete... Nešto drugo. I vanredna situacija po zakonu proglašava se kada je epidemija od većeg epidemiološkog značaja. Proglašena je 19. marta prošle godine. E sad, treba da se odjavi. Odjavi se po zakonu kada prođe period dvostruke inkubacije bez ijednog slučaja. To se još nije desilo. Tako da, pošto nije odjavljena, ona još postoji. Dakle, primenjuje se član 52, po kome mogu sad vama da ministar da rekvirira auto za potrebe prevoza bolesnika. Može nas da angažuje da prevozimo i da prenosimo, recimo, sa Surčina vakcine. Dakle, ima ogromna ovlašćenja jer je u toku vanredna situacija. Ona još, znači, traje dok ne bude opozvana. Znači, ne treba nam saglasnost Svjetske zdravstvene organizacije za vakcinaciju? Ne treba, ali mi imamo praktično prećuti. U tom slučaju. Bismo hteli, ali mi smo dobri, to ne bi bio problem. Ali samo, ajde da ostavimo obaveznu vakcinaciju, nego da govorimo o tim COVID propusnicama. Dakle, taj deo koji gospodin Gajić potencira, da ne bi bilo zakonito uvesti COVID propusnice kad nije obavezna vakcinacija? Pa vrlo prosto. Ali ceo svet uvodi upravo COVID sertifikate jer nema... Ja ne znam kako su oni to rešili pravno u svojim zemljama. Vidim recimo da taj pokušaj u Francuskoj je svake subote u 50 gradova ima 5 miliona ljudi na ulici. Mislim, ne znam, jednostavno ne znam kako ide njihov, kako su kod njih donošene odluke, da to tako može ili ne. Evo znam, bio sam sad u Mađarskoj, kod njih je isto preporučena ova vakcinacija, nije obavezna, 75%, znači veoma visok broj ljudi se vakcinisao. I sad počinju da zovu iz kompanija, pričali su mi Mađari, zovu ih iz kompanija i kažu im, prelazimo sad na ovaj novi sistem, ali ako niste vakcinisani, ne možete dođi na posao, ako ne budete dođi na posao, daćemo vam otkaz. Znači, gotovo je s vašim izborom. Onim kao možete da birate da ćete se vakcinisati ili ne. Ja ću da kažem, to su paradoksi. Ali ako je COVID sertifikat ne traži potvrdu da ste vakcinisani, već ako traži antigenski test, da ste negativni i ako traži da ste preležali bolest. To je inače jedna vrlo, da kažem, nesrećno se upotrebljava
čak je i doktor Kon to upotrebljavao. Kaže, razdvojit ćemo vakcinisane i nevakcinisane. Ja se stvarno uopšte nikad nemam namera da se mešam u stvari u koje se ne razumem, a pogotovo ne u medicini, medicinu sam potpuni laik. Ali ovdje mi imamo problem u Srbiji, samo 50% stanovnika, ako tačno taj podatak je vakcinisano. 41% ukupne populacije. 41% ukupne populacije, to je užasno malo. To je vjerojatno jedan od najnižih, tu smo mi, Hrvati, Slovenci, ne znam, Crna Gora, veoma nizak procenat u odnosu na druge evropske države. Ali ovdje je između ostalog jedan problem je što vlast nije umela da komunicira s građanima u vezi tog pitanja. Znači ovdje građani nemaju povjerenje, to je problem vlasti. Zašto nemaju povjerenje? Pa zato što su se donosile u proteklih godinu i pol dana svakih 15 dana potpuno kontradiktorne odluke. Znači kad njima treba može skup, kad njima treba može fudbalska utakmica, kad njima treba sve može, kad njima ne treba onda su mere na snazi oštre. Imali smo tu situaciju da je bila zabranjeno kretanje, znači izlazak iz stana penzionerima. I to sve vreme sudilo se ljudima preko Skype-a, hapsili su se ljudi. To sve u vreme kad smo imali 100 dnevno. Sad imamo 7000. Nijedna od tih mera koja je vaša za vreme vanrednog stanja više ne postoji u realnosti. Evo ja sam, kažem vam, prelazio sam granicu, niko od naših ni carinika i policije ne nosi masku. Niko. Niko ne nosi masku, ali kad kažete da ste prelazili granicu, upravo se mnogo ljudi vakcinisalo da bi moglo da putuje. Ali evo, Mađari ne traže ništa. Pa dobro, Mađari ne traže, ali ceo svet vam traži danas bilo kako potvrdu. Neko vam traži. Dakle, da li je to način da se ljudi stimulišu, da se taj procenat digne sa 41, koliko ste rekli? Ne, to nije stimulacija, to su već na nivou pretnje. Znate, ako vam ja kažem da nećete više moći da dođete na posao ako se niste vakcinisali, a vi to možete da birate, to je pretnja. Ali ovdje se ne govori o poslu. Ovdje se govori o kafićima, restoranima i bioskopima. Ne znamo da će vam to da... Pa evo, to je sljedeći, vidjet ćete, to je sljedeći korak. Biće na poslu. Evo, vidjet ćete. Šta vi kažete, profesor? Bolje mi je onda da uvedu obavezno. Reše to pitanje zakonom, ali je stvar čista. Ne bi se složio da vlast nije umela. Vlast, ja mislim, svesno ide na te podele i na situaciju do koje je došlo. Pomenut je Macron. Tačno je da tamo postoje demonstracije, ali on je čvrst zato što je njemu primarno zdravlje naroda. Dakle, on je istupio državnički, nije kalkulantski. Ajde da vidim šta kažu ispitivanja javnog mnjenja, pa prema tome, pa sad neću ni jedne ni druge da obeshrabrim, ajde nek i jedni i drugi imaju utisak da ih podržavam. Dakle, ne može u ovakvoj situaciji da se ide na manipulaciju, odnosno može, ali posljedice su tragične. Mi smo u svjetskom vrhu po broju umrlih od COVID-a. Znate, jedna reputabilna američka institucija tvrdi da smo davno prešli 30.000 umrlih od COVID-a samo. Međutim, oni uzimaju u obzir nekoliko hiljada sa Kosova, pošto nas prikazuju zajedno. A davno smo isto prešli 30.000 viška smrtnosti. Tu su onda sad i COVID, ali i druga stanja. Dakle, situacija je jako ozbiljna. Mi smo među nekoliko najugroženijih zemalja u svetu. Prvi je Peru. Ali da vas vratim ja ovdje, dakle, ako se uvede COVID certifikat, da li je u pravu gospodin Gajić koji kaže čekajte, sljedeći korak će biti ne možete na posao da dođete ako niste vakcinisani? Pa sa ovakvim kriznim štabom i sa ovakvim prenemaganjem neće se to desiti, ali znate, ako imate pred očima šta se dešavalo, šta će se dešavati do kraja godine. Ja nikad nisam i ne želim da pravim paniku, ali suočimo se sa činjenicama. Vrlo brzo će broj umrlih u ovom petom talasu biti četvorocifren. Do kraja godine znatno veći. Dakle, moramo da se suočimo sa tim činjenicama i prema tome da donosimo odluke. Mislim, danas u jednom dnevnom listu pojavit će se moj članak poređenje Švedske i Srbije. Izašao je danas u novinama Nove, da. Pa to je to. Mi kažemo švedski model. Mi smo daleko od švedskog modela. Ovo što smo mi radili je i nedoslednije i labavije. Dobro, zato što mi nismo Šveđani. To ste nam lepo objasnili.
ali opet i moje pravo da sačuvam svoje zdravlje kad sam vakcinisana od nekog ko nije hteo, nije verovao, slušao je teorije zavere. Ko je tu onda diskriminisan? Pa ja nećem govorio o diskriminaciji. Diskriminacija je s obzirom na lična svojstva, nego utiče na kvalitet života, takva potencijalna mera. Ali, naravno, mislim, to je uvek da taj, kažemo, odnos, da ne možete koristiti svoje slobode u meri van nekih granica, da ne ugrožavate tuđa prava. I to je, da kažem, balans između te dve stvari i ono što treba pravo, odnosno zakon, da na neki način postigne. Ali, ne znam, mislim, evo recimo meni kao laiku ova stvar nije jasna. Koliko sam razumio, i vakcinisan isto... Mogu da se zarazi. Mogu da prenesu virus. Mm-hmm. Znači sad će tamo, recimo ovde će moći da uđu samo vakcinisani, a možda ja imam virus pa ću da zarazim profesora. Iako smo obojice vakcinisani. Znači, medicina još uvek nije uspjela da reši. Verovatno je to dosta komplikovano. Ja ne optužujem medicinu, ali verovatno je to dosta komplikovano i zbog toga ostavlja mogućnost da ljudi postavljaju pitanja što ne možete da im uskratite. Da, pa ali imamo i neko ko može da nam da odgovor. I Ujedinjeni protiv COVID-a kažu, otprilike zakasnilo se sad već sa sertifikatima, ali ovo što kaže gospodin Gajić, šta je smisao? Ako i uvedemo sertifikate i nađemo se u prostoriji da smo svi vakcinisani, a možemo da prenosimo zarazu jedni drugima i da se zaražavamo, šta je onda poenta sertifikata? Ne, to je toliko besmisleno pitanje. Besmisleno? Jeste, zato što, znate kako, nijedna mera nije 100% sigurna, ali ako ste vakcinisani, neuporedivo je manja verovatnoća da ćete se zaraziti. Ako ste se već zarazili, vi ćete mnogo manje i kraće da izlučujete te klice. Tako da su to ogromne razlike i zbog toga evo, vidimo rezultate iz sveta gde se obavlja vakcinacija. To su, znate, vi bilo koju meru vi možete da kažete šta će nam semafori kad ljudi stradaju sa saobraćajnim nesrećama uprko semaforima. Pa bez njih bi bilo mnogo gore. Mislim, jasno je, znate, vi morate da pravite, ne možete da kažete i jedni i drugi. Ogromna je razlika. Mnogo je veća verovatnoća da će nevakcinisan da se zarazi, pa onda da kija, kašlje, pljuje, zarazi sve oko sebe, nego... vakcinisana osoba, dakle, najčešće se neće uopšte zaraziti. Ako ima infekciju, ona će biti kratkotrajna, izlučivanje će biti mnogo manje, rizik po druge manje. I ako smo svi ostali vakcinisani, onda, evo, pokazuje primer iz više zemalja, bolest nestaje. To znamo i sa drugim bolestima. Ali, evo, i to nam govore. To nam govore kao način da nas motivišu da zavrnemo rukav. Ali da li vi imate podatke svakoga dana od ovih 7000 zaraženih, od ovih 30 i nešto preminulih? Da li mi imamo podatke koliko je među njima bilo vakcinisanih, da govorimo o preminulima, koju su vakcinu primili, koliko godina su imali? Da li vi imate te podatke? Kako da znamo da je to tačno? Pa, vidite, tu postoje sad razlike. Nažalost, mi nemamo poverenja u zvanične podatke, imamo jako loše iskustva sa tim, tako da postavlja se i pitanje i te zvanične verzije da je 90% u COVID bolnicama nevakcinisanih. Izgleda da odnos nije tako dobar baš. Imamo podatke, evo čak pojavio se naučni rad, jer postoje embargo na te informacije o antitelima i rezultatima vakcinacije. Doktorka Olgica Đaković-Đurković je objavila rad gde je tačno pokazala da je kineska vakcina nešto inferiornija, da je zaštita niža i kraće traje. To je ono što svedočimo i u stvarnom životu. Dakle, postoje razlike, ali nesumnjivo je da vakcina štiti. E sad, kod nas 2/3 populacije vakcinisano kineskom vakcinom. Pokazalo se, ona je dobra, bila je dragocena u vreme kad smo je dobili, jer bilo je važno zaštititi se bilo na koji način, ali činjenica je da, recimo, ljude mojih godina
štiti mnogo manje nego neke druge vakcine. I onda sve to treba imati u vidu, zbog toga je to nacionalno telo, taj komitet za imunizaciju 23. jula i preporučio prvo da bude revakcinacija treća doza, odnosno najveći svjetski autoritet za vakcinologiju tvrdi da je pogrešno i terminološki, ali i suštinski što mi to nazivamo boosterom i trećom dozom. To je u stvari vakcinacija u tri doze. Potrebno je dati tri doze po ovoj šemi da bi zaštita bila sigurnija i dugotrajnija. I možda bi trajala i par godina. Dakle, kao što deci dajemo ne jednu vakcinu, nego dajemo, doziramo u nekoliko mahova, tako da i ovdje ovo treba shvatiti kao primo vakcinaciju u tri doze. Dobro. To je sad... A će ja budi četvrta? E pa, to se ne zna, ali verovatno proizvođač i Pfizer i Moderna smatraju da posle te tri zaokružene, da će, oni su formulisali ili nekoliko ili više od nekoliko godina trajati ta zaštita. E sad, tu se umešala ova promjena antigenske strukture koja malo smanjuje taj efekat vakcinacije, ali ne toliko daleko od toga da bi ga poništila. Da objasnimo, dakle, ja sam Vuka Jeremića pitala da li podržava vaš stav da ste protiv ozbiljne obavezne vakcinacije i ovih sertifikata. Vi ste rekli da to nije vaš stav. Upravo ste ukazali da bi to dovelo do diskriminacije s obzirom na to da vakcinacija nije obavezna. Ali, da li je to političko pitanje? Dakle, nema kriznog štaba, najavljene su COVID propusnice. Da li nema ih? Da li imate utisak da je ovo sve zapravo vaganje između javnog zdravlja i rejtinga? Pa, sva su pitanja politička. Mislim, to je, ne može iz toga da se izađe. Pogotovo u Srbiji, pretpostavljam, vlast koja sad ima na stolu, a koja stalno računa te rejtinge i ima ovaj podatak da je 41% vakcinisano, a znači, skoro 60% nije. Znači, većina nije. Sad oni vode računa o tome da ne naljute ove nevakcinisane. Jer ovih pravih antivaksera, ono što zovem antivakseri, to je što su protiv svih vakcina, njih, rekao profesor Malopre, nema 5%. Znači, oni nemaju veliki uticaj. Ali ovdje je veliki uticaj, po mom mišljenju, recimo, i ja, nemam nikako. Ja, recimo, slušam profesora Radovanovića i ono što on kaže, ja prihvatam kao nešto što je racionalno. Morate ipak da dobijete informaciju, zdravlje u pitanju, da shvatite šta vam medicina predlaže. A ovdje do toga nije došlo. Zato što je laž na prvom mestu. I uvek su lažni motivi na prvom mestu. I to je jedan od razloga što Srbija koja je u početku, da kažem, bila u nekoj boljoj situaciji, sad kad je prošlo godinu, danas smo mi po raznim parametrima najgori. I tu smo gde smo onda. Profesore? Istina. Istina. To je to. Ne mogu da oponiram. Dobro, onda bolje da tako i završimo. Činjenice su takve, nažalost. Dobro. Hvala vam najlepše što ste bili gosti novog dana. Hvala i vama. Vi ostanite uz N1.